Ipak centralnija pozicija, e tako, evo ja ću vam pomoći. Kako se zovete? Miroslav Đorđević. Miroslave, izvolite, imate 30 sekundi. Samo malo bliže mikrofonu, pošto je malo niže. I ne treba mi više. E, tako, jel tako? Dobro večer, želim, izvinite, malo sam promukao odmah na početku. E, se vidimo svi, ja sam stao na pravo. Malo sam promukao, to je zato jer sam oralno zadovoljavao ženu od Eskima. Ali dobro, da vam se predstavim, ja sam kuvar iz kineskog restorana. Moje ime je Đorđević Miroslav Alavav. Moj čale bio Jehovin svedok, moja majka prodavac Kirbiju Sivača, a ja sam dobio samo 30 sekundi večeras, to je valjda dovoljno. Ma dobro. Sad si. Dobroveče, ja sam Miroslav, radim kao držač noga u porno filmovima i od nekog ste mi poznati. Ali dobro, sam stao na pravo mesto, ljudi, jesam. Ja sad bolje? Od uvek sam teo da budem maneken, ali ne i Karneksov. Ja inače dolazim iz jednog od najsiromašnijih sela u Srbiji, mi smo ubuga sirotinja, mi smo toliko siromašni da naše domaćice plaču od sreće kad ljušte crni luk. Mi našu djecu učimo pogrešno, no čitaju, ne sine, to nije ne sle, to je ne sve. Mi od cigana krademo bakar, ono, da. Kad umre neko u našoj familiji, mi ga bacamo u vis, kao košarkaši trenera posle pobede. Jedna usta manje, jedna usta manje. A to je zato jer je stala industrija. I u mom selu i u Srbiji. Stala industrija. Vojna, farmaceutska, porno industrija. Dobro, oni nekako i guraju. I onda ljudi, mjesto svako jutro kad ustanu da pomešaju malo Viagre i Bromazepana, da im s**a čita dan za sve. Oni se okreću porocima. Alkoholu, marihuani, kladionici, ja tako. Kladioničar ako meni ima na sve strane, oni su zagriženi. Ponedeljkom kad nema utakmica, svi ljudi vade krv. Navikli ljudi da čekaju rezultate, znaš. Da nekad ne ubace drugu ligu Holandije ponedjeljkom, svi bili anemični, ono, znaš. Marihuana ima na sve strane. Što kaže, nekom je život majka, nekom ja majka. Svi puše marihuanu, najviše katolici. Oni svaki mjesec vide negdje devicu Mariju, ni malo slučajno, znaš. Čak i guslari koji mene dovoljuju marihuanu. Guslari, zamisli, ja vidim guslara, sav napušen onako. Nikad više naduvan, neću ić na jogu. Evo već 3 sata me odmotati ne mogu. To ja! Da vas bolje vidimo. Hvala. A idemo. Jel, a? Malo idemo, glasamo. Ma, kad je rekao, ajde. Pa ne bi njega propustio u svoj. Ajmo da glasamo. Ajmo da glasamo. Ajde, glasajte. Ajde. Andrija prvi. Evo ga. Preduhitrio ti ga. Hvala. 5 glasova. To je pun kapacitet, jel znate? Hvala vam puno. Samo što sad morate da se potrudite i za sljedeću emisiju, jer ponovo vas gledamo. Evo, sad će vam oni nešto reći. Andrija, molim te. Prvo, pa nemam šta da kažem, mislim, jesi sam pisao ovo? Jesi. Ma odlomak iz moje stand-up komedije Odliv mozgova 90-ih. Da ti kažem nešto. Odlično. Da ti kažem nešto. Jedva čekam sljedeću emisiju. Hvala puno. Evo, zvozbiram da čujem. A vrlo je štur u komentarima. Dragane. Ja bih ipak bih nešto za kraj, bac vaneš nešto, molim i palakice, pa pa. O čemu? Da vam prevedem nešto, traži za kraj da još nešto dokovim. Ja sam na ovaj nastup dolazio, kad već pričam o industriji, vozom. I železnice su propale. Zaista, šta onaj turista kad dođe u našu zemlju i vidi naše vozove? Pola za guražu, pola za garažu. I još
Od 2012. godine, koliko su Lenji, stoji onaj natpis 20 dana do Londona. Koga oni lažu? Na? Pa njihovoj najbrži lokomotiv do mog Maglića treba 4 dana. Na? Kad sam vadio kartu do Jagodine, tu oko 30 evra je karta, evro na sat. Sačuvajte nešto za sljedeću emisiju da ne potrošimo sve, jel može? Jel u redu da sam... Sve ćete to vratiti kako. Svako ko šta donese, to odnese. Gde vam je flašica sa vodom? Ja ću vam je dodati. A Majlija? E, izvolite. Sačuvajte za sljedeću emisiju, prijatno.